Ljudi moji dragi, dobrodošli u novi klip i kao prvo zanemarite od cveća od iza. Ovo soba više nije gaming soba, nego cvećara. Jebigo, ženio sam se pa sad cvećima svuda. Danas ćemo ljudi da igramo Counter Strike Source. Posle, kad sam još zadnji put, 2-3 godine, tako nešto. Hoću brate da igram Gun Game. Znači ja od svih game modova u Counterima najviše volim Gun Game. To ima i onome s onome kako se zove Global Offensive, nije Gun Game, ali u tom fazonu, ono dobiješ oružje tako to. Ja uživam u tome, znači, sad ću da pokrenem igricu. Skidam od neku igricu pa vada neće bugovati, to je zbog pinga i tih zibancija. Malo sam opet sad neaktivan zbog svega toga što se dešavalo u zadnjih dve nedelje. Krenuo sam sa vožnjom, vozim to auto u školu. Sam se još ženio, zajebu život, žena mi je tu, mislim sad nije tu, ali tu je. Na poslu je, ali tu je sa mnom. To jest živi sa mnom. Tako da, malo tu sad neaktivnosti, malo tamo. Biće još klipova, trudit se bude još klipova, zato što ajde, ugovorili smo do 2500, nekako. A dobro, vidjet ćemo. Dakle, sve smo uključili za živote, zaboravio sam kako se snimaju klipovi. Znači, ovo uključimo. Stavimo sluške. Ovako. I sada moramo da nađemo srv koji sam ja obacio negde, ako je ostalo sačuvano, jeste. E sada, ping je prevelik, zato što skidam igricu. Znači morat ću da pauziram ovdje. Evo ovako. Skidam neku igricu, nešto. Znači, ajde ovako ćemo proći moj server. Nedavno sam igrao, baš je brutalan. A to su ruski serveri, gledano, svi su oni dobri. A pa da, mapa da. E! Da malo vratim se i boju na lice, nisam igrao već, pošteno nisam igrao već 3 mjeseca kako sam u vezi. To je taj. To je taj. Šta je mrak bre, ajde u kurac. Što je bre ovo? A jebi ga. Jebi ga, brate. Pa ne vidim ništa. Ej, jesam, baš ne vidim ništa. A, skinuo sam health. Skinuo sam health. O, matori. Jebim ti baš po mraku, brate. Ne znam čiji su. Ko je čiji, brate? Čekaj, ja sam counter, ne, terror. Nisam uključio zvuk. Slušalice. Jebaću ti mater. Move it. Stavim da prođem, gdje? Sani, ne. Gdje, brzo. Dođa, hajde, to. To mi treba. To mi je driver za... E, pa vidi ovo. Pa, što se nema budala je. Pa ne malo se zagrijem, čekaj. Znači pošto da me zakolješ, a? Mamu ti ja jebem. Ajde, beži bre, kurac, da zaklo me. Kraj, ajde. I bolje, ako ne vidim ništa. Što je u 17? Night arena, ha jebem ti mrak. Ajde, ovo je još i bolje nekako. Ja sam terror, ne counter. Dođi. Koli. A tu ti si moj. Hodi vam. Čekaj. Čuj ovo je. Assassination. Evo me! Jeba ću ti malo. Čekaj, ovo live ili šta? Evo, volim ja pjesi. Tuču. Ti si.
Sad kreće sranje. Što je ovo? Što je bre ovo? Pa kill igrač. 5-7. 5-7 mislim. Jebem ti mater. Kako sam ja ovo nekada odigram joo. Mamu ti jebem. Gdje ja pucam, brate? What is this shit? Čekaj, čekaj, stani, postoji dobro odostura. Jebaću ti malo, šta je ovo? Snapper, jel? Sve šta mi? Dobit ću kopere tu muzike. Mamu ti jebem, kad ber hekler ona ima. Hajde, hajde, puni, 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 puni. Ujebote. Davaj. Beži tamo s mapama. To, brate. Možete kureci netko. Ne, muž sa strane me puca. Čekaj, ovdje ćeš kurac. Vidio ga, vidio ga. Jeba čula mater. Već kraj. Ovdje ću kopere češće, brate. Tako kratko je. Nemoj mi samo noć neku jebote, noć. Ali, bye duck. Idemo, idemo, ovo može ovo. Evo je bolje nešto. Gdje, šta si zapeo? Kolji, kolji, kolji. Ode u kurac. Hehehe. Gleda ga, gleda ga. Kostor, dođu vam. Mamu ti jebam. Stani, ne znaš ko te juri. Idemo. Ukrate mi kill. Ovo mi je omiljeni pištolj. Krv ti jebem. Tako. Takav CSGO kurac. Ovo je kanter pravi. Vidale! Drži, drži. O, ide pucaj, šta ne ide pucaj? Klik, klik. Šta je bre ovo? Ne radi mi klik. Šta je bre ovo? Ne mi pištolja. Koji kurac, vrate? Sam bacio pištolj. Jeben ti, zaklaću te. Vidite li da puca nešto? Sti je lud. O bre.
Jebim ti metku! Hoćeš ga ubiti više? Ajde, biš tamo s glasanjem. Što mi zvrno? Idemo. Hoći još, hoći još. Pi. Ne, skloni se! Jebem li ti, mamu, smrvio sam te. Koliko graj te. Idemo, famas. Ubio sam jednog. Jebat ću ti, mamu. Lene! Gde me nađe? Uva sam ga odmah. Pa sad ovo. Jeven ti flash. Sam ubio. Nekad sam ja ovdje znao biti prvi. Sad sam spominjem. Dobro ljudi, ajde, neko da bude kraj klipa. Sam desim iz igrice. Ja ću vidjeti da uradim čak i stream ovoga kantera. Pošto mi se sviđa, ja obožavam Source, inače da igram. To mi je najbolji kanter koji sam ikad igrao. Tako da, ništa ako vam sviđa, sa like, share i vidimo se u nekom narednom klipu ljudi. I to je to i pozdrav.